Start trke mesne zajednice Lozovik u galopu tamo u prašini dva grla, Larisa se probija na drugu poziciju, prva rezervisana za Messengera i Dragana Đuričića, druga je Larisa Tomić, Fantas B8 sa Milošem Kovačevićem, pa Mini Hammer, dakle galopirali su Elpenor i Mozaik Mar kontra pravac Larisa Či Vincenti i Kobile Lucije ugrožava prednost Messengera sa Đuričićem. Treća pozicija prati sve to iza Fantas B8 sa Milošem Kovačevićem. Odvojila se ova trojka u trci mesne zajednice Lozovik, ostalih u kadru. Prva pozicija za Messengera i Dragana Đuričića, na drugoj poziciji ponovo sada dodaje Vlad Tomić Larisi, Larisa na toj drugoj poziciji s polja pokušava da reši enigmu zvanu Messenger već sada u ulasku u pravac, ali ima još dosta da se kasa. To je prva trojka, a ostatak koji prevodi Mildred Patrick sa Elpenorom i za Elpenora prvi špur za Mini Hammer i ko nam tu nedostaje, osmica Mozaik Mar koji je između Elpenora i Mini Hammer. Prva pozicija za jedinicu Messengera, na drugoj poziciji petica Larisa, pa na trećem mestu Fantas B8 sa Milošem Kovačevićem, onda nam dolazi četvorka Elpenora D, pa Mozaik Mar, pa Mini Hammer koji je na začelju. Grlo broj 2, Fantas BO, 2 galopa, isključenje grlo broj 2. Dvojka ili dvojka? Dvojka. Grlo broj 2, dakle Fantas BO, drugi galop, isključenje. I dalje ništa se ne menja na čelu. Messenger od Basinger, Hanovera i Kobile Minerve sa Đuričićem ima prednost u odnosu na Larisu sa Vladom Tomićem. Dvoboj Laris iz Leskovca i Messenger koji takođe brani boje Leskovca. Očigledno je južna pruga, rešit će pitanje pobednika u naprednju mesne zajednice. Lozovik gleda gde mu je Larisa. Draga Đuričić izgleda veoma mirno na sukama, lagano privodi trku u kraju. Lagana će ovo biti pobeda. Već možemo krenuti sa aplauzima. Pobeda za Messengera i Dragana Đuričića. Drugo mesto stiže Elpenora T sa Miškom Pantićem, ovo je isključena dvojka, to je Fantas BO. Došla nam je i Larisa sa Vladom Tomićem, pa Mozaik Mar.